Bogejmeri! Mi danas imamo u planu isprobati Lucky Egg. I navodno se sve podupla. Da, sve će se poduplati kad ćemo mi uključiti Lucky Egg. Idemo mi to isprobati. Ajmo! Ok, mi ćemo evolvati Gastlya. Ajmo mi prvo pogledati čega mi sve imamo. Da. Jer sad smo, malo prije smo, neki dan smo lovili poklone po Istri, da, bili smo u Puli, da. Bili smo u Opatiji, pa da vidimo kaj mi to recent imamo uhvaćeno. Daj stavi na recent. Na recent je. Nedavno, da. Na evo, to je prvi. Magmara smo uhvatili, a Gemeri ima inače jedan novitet sa novim update-om. Evo, a to je ovaj. Dakle, pokazujem vam gdje... Pojavio se Pokemon neki... Caterpie. Ma pusti, to je Caterpie. S novim update-om možete vidjeti gdje ste uhvatili kojeg Pokemona. Tako da, Sičera, mi imamo Sičera. 666, wow, the devil sign. I njega smo uhvatili... I ja sam još nešto novo skužio. Kaj? Da vidim. To, možeš tako ukretati. Aha, i znači tako ide po redom. A dobro, to je već bila prije. Da vidimo, da vidimo na primjer tu opciju Psiduck. Psiduck smo uhvatili u Veprincu, u Gorskom Kotaru. U Primorju. Kaj to imamo tu? Sičera. Ma, opet se Caterpie. Pa pusti sad te tu Caterpie, nisu oni. Da vidimo kaj sve imamo nedavno uhvaćeno. Da vidimo, nedavno imamo uhvaćeno... jel je to recent? Znači, da, recent. Recent, tako je. Evo, gledaj kaj imamo. Horsija smo primili, Vulpixa, Krabija. Kaj još imamo? Magmara. Eevee-a smo nedavno uhvatili, puno Psiduckova imamo. Tentakola. Da, neku Meduzu. Puno Magikarpa. Puno Magikarpa. To je navodno jako strašno dobar Pokemon, samo kad ga evolvaš. A za evolv treba... 400 bombona! To je strava. A ima i dobar napad, ovo je... Ima... Vidi. Ma ne, nešto slavno. 5 puta po 15. 5 puta po 15, nije to. A običan mu je 0. Običan mu je 0. Tog ćemo sigurno dat našemu... Profesoru. Tako je. Ajde sad mi ovoga... danas Gamer imamo u planu... evolvati Gastlya. Dobro. I evolvati... Horsija i još nešto. Daj da vidimo što možemo evolvati. Ajde da vidimo. Znači Horsi. Mi smo rekli možemo. Da, imamo dovoljno Candy-a. Da vidimo, rekli smo Gastly. Di je Gastly. Daj ih sad stavi po abecednom redu, lakše ćemo ih tak pronalaziti. Gastly-a možemo nadograditi. Možemo. Super. Da vidimo što još možemo. Stavi ih po abecednom redu, da vidimo. Ajde da vidimo, prvo po abecednom redu. ADZ. Imamo dosta toga što moramo dati profesoru, ali da, to ćemo ali mi kasnije. To ćemo dok ne budemo snimali. I to smo primili čak dvije nekve abre. Abra. Da. I imamo Stardusta, čovječe, za power upanje. Isprobat ćemo mi power up. Da, i primio sam u... Naravno, sa tim Lucky Eggom. Da, i u Kauflandu sam primio ja jednog Horsija, pod favoritom nam je... Normalni napad mu je 25! To je stvarno jako. Pa da. To je jako. Majlo, tebi se spava. Majlo se spava. Aj spavaj. Da vidimo kaj imamo, još nešto možemo evolvat. Evo imamo taj Ekans nekakvu zmijicu, nju ne možemo evolvat, ali nešto još možemo, siguran sam. Zubata se meni čini da možemo evolvat. I meni. Ajde da vidimo Zubata. Jel možemo Zubata evolvat? Možemo i Zubata. Znači tri evolvat ćemo. Zubat. Gastly i Horsi. Tak je. E, a imamo tu još neke zanimljive Voltorb, to smo uhvatili. To nam se iz jaja izleglo. Je, to nam se iz jaja. I sad imamo 16. Jel je iz jaja? Da vidimo da li piše dalje iz jaja. Kaj piše za uhvaćeno? Čakovec, Međimurje, aha, dobro, da. To je tu doma kod nas uhvaćeno, ali to je izlegnuto iz jaja. A imamo i taj Tentacle, nekakva
to smo dugo, to se nam dugo pojavljivalo pod nearby, a sada nikako... Po slapovima Krke. A gdje smo toga? Tog smo uhvatili u isto primorju, da. Dobro. I ovaj isto. I ovaj neki kak mozak tangela. Zgleda. Kak zgleda? Kak mozak. Tangela, da vidim gdje smo toga uhvatili. Pula! Vidi, on je u Puli uhvaćeni. Njega ga, vidi, ima napad 70, čovječe, ovaj. A vidi kako nam jedan Raticate ima napad. Da vidimo. Ovaj. Raticate, 70 puta 3. 3, to je 70 i 70, 140. I 70? 220 ili 10? Ne, 210. 3 puta 7. 210 mu je napad. Da. Samo... To je jako jaki. Dobro. Raticate. Dobro. Ajde, idemo mi onda, idemo, vidi ovaj isto, ovaj smo uhvatili, taj Seacher, on je stvarno dobar. Da, vidi, 733. Combat power, 733. I health power mu je veliki isto. Da vidim koliko mu je. 69. I ima 4 puta po 30. Koliko je 4 puta 30? Ne znam, 30, 30, 60, 90, 120, 120 mu je napad, da. Jači je obično 3, dobro, ništa. I kaj ovo je, isto smo uhvatili dva ova, Sandshrew, jel dobro, i 3 put po 70, ta isto ja. Isto koji onaj Retik. A, Pula, njega smo opet u Puli uhvatili. Da, je obično mu je 6. Dobro. A da vidimo koliko ima drugi, možda je jači. Kaj ta ima? Na. 4 puta 30. Ne. Rock thumb. Da li treba gledati isto koliko im je health power? Da, ovaj je bolji, to ga stavimo pod favorite, kako manje ima CP, ali je bolji. Ima manje CP, ali ga možemo power upat. I da. To puno ga možemo pa. Dobro, pogledat ćemo to kasnije. Idemo mi sad redom, odradimo naših tih 3 evolva. Da. Ali... Prvo ćemo uključiti Lucky Egg. Items. Znači Lucky Egg je pod items. Koliko traje? Lucky Egg, 30 minuta. 30 minuta, znači imamo dovoljno vremena da isprobamo sve. Milo je već preumoran, on to neće gledat, ali mi idemo mi krećemo. Kliknuti na Lucky Egg. Da vidimo što će se desiti. Pam! Kreni! 29.58. Prvi, kog ćemo prvo? Ja bi da prvo... Čekaj. Po čemu ćeš ih poredat? Po combat poweru. Combat poweru? Zakaj po combat poweru? A zato... Pa bolje po abecedi, lakše ćeš ih pronaći. Jer idemo prvo power upat... A ne power upat, prvo idemo evolvat Gastlya. Yes! Sad ćemo da tako... Vidimo. Da vidimo. Evo, gledaj sad ovo! Tu gledaj. Da vidimo. Ideš ovaj, dobro zgleda. Ko neki duh. I sad bi nam trebalo on to duplo dati. Znači, dobili smo Haunter. I taj se da evolvati. I taj se da evolvati. Imamo 100 candy. 100 Gastly. Idemo brže Horsey evolve. Horsey. A čekaj, ne bilo kojega. Ne bilo koje, zato ne, stavi po, izreda ih po abecedi i onda ćemo, idemo na Horsija i vidit ćemo Horsi, a imamo dovoljno vremena, H. I sad najbolje ga da vidimo koji je, ali nije iznad, je još jedan. I da vidimo koliko taj ima Bubble Beam. Taj je najbolji. 1, 2, 3, idemo toga evolvati. Da, taj ima običan napad po 25, ajde, da vidimo. Yes. I Horsi, čuj taj zvuk. Da vidimo, Horsi se evolva u... Što sam vidio? Wow, čovječe! Horsi na steroidima! Taj je isto, čovječe, danas ćemo dobiti puno novih Pokemona u Pokédex. Seeder! Seeder, 100, napad 100, čovječe, Blizzard i to Ice napad, znači taj bi mogao... Sad idemo power upati sve. Ne, imamo još i Evolve. Aha, da, Z do kraja, idi Juri, dolje. Zubat, čekaj, kojega? Tog zubata, Evolve. Evolve, yes! Zubat Evolve, da vidimo,
Mislim da njega već imamo. On bi mogao biti zubat, bi mogao evolvati se u... Da vidimo. Ja mislim da, da to imamo, to je onaj golbat. Da, ne vidimo. A on se da evolvat, golbat? Mislim da ne. Daj da vidimo. Ne. Dobro, sad imamo golbata. I sad idemo, idemo nekog jakoga vidlja i volat. Ajde da vidimo. 132. To je najjači. Ajde, taj je najjači. I volat. Yes. U što ćeš nam ga izvolat? Mio. Kaj je bilo? Mio. Vidi. Kakuna. Ali... Aha, to znamo, ali da vidimo kaj će nam dat. Da li će nam... Wow. Budemo evolvati još i kakunu. Idemo evolvati i kakunu, ali pa moramo se, znaš kaj, moramo si ostaviti malo za power up. Sad ćemo imati vrlo jaku, jakog bidrila. Okej. Okay. Vrlo jako. Ajde, evolvaj ga onda. Ajde, evolvaj ga. No. Evolve, yes. Yes. I sad ćemo dobiti vrlo jaki bidril. Da. Ali ja ne vidim da bi nam ovaj neke duplalo to jaje. Nam daje nešto jaček, da vidimo. Bidrill, idemo usporediti. Vidiš kako je ovo. Bidrill, 60, 473. Možda bi dobili sa 270. A vrlo vjerojatno. Ajde da vidimo kaj još možemo ovako tih power up. Daj, idemo Venonata, jel možemo kojega Venonata? Možemo i evolvati! Bravo, ali pa nemoj toga najslabijega, pa daj se koncentriraj malo. Pa nije najjači! 449, da vidimo koliko on ima... on ima 5.40 napada, a ovaj ima 5.40, znači ovaj je ipak jači. Da. Ne? Idemo toga evolvati, ajde, evolve. Evolvajmo to, ajde, yes! Yes! Verovat evolve! Bravo! Mo? Ajmo. Venonat. Venonat je na redu. Kaki leptirić. Kako ludi leptirić, čovječe. Dobro da smo pogledali Venonata. Taj nam isto ide u Pokedex. Dobro da smo pogledali Venonata. Sad ne bi to imali. Ne bi. Ajde da vidimo još koji možemo. Vidi. 838, ipak se isplati. Odmah da stavimo favorite. Idemo nešto malo i power upati. Hajde da vidimo, daj da vidimo ove najjače ako možemo koji power upati. Snorlaksa da power upamo može, malo. Može, ajde. 400, ma da, toga idemo. Power up. 320. I pojačalo mu je. U 85 mu je. Pa to još sad da, ajde još. To fakat daje jako puno. Kaj će sad dati? Plus 6, 91. 300, daj još. Daj još. 100 će nam imati. Idemo da vidimo što još možemo. Ajde. Slowpoke bi nam trebao. Ne možemo ga evolvat. Daj idemo ih postaviti po combat poweru, molim lijepo. Dobro, može combat power. Najjači. Pyro, daj idemo malo Pyrija nadogradimo. Može. Power up Pyro! Yes! Je dobio kaj? 909. 66. Daj da vidimo, to jaje je još uvijek uključeno. Daj da ga vidimo. Ajde da vidimo jaje. Wow! You earned a medal. You evolved 20 Pokemon! Wow! Imamo već još... smo, vidite! 9000 XP-a. Još malo i bit ćemo level up. Da ipak se isplati uključiti ovo jaje. Malo se i toga evolvamo. I toga. Ajde idemo potrošimo taj Stardust kaj imamo. Idemo svakoga od ovih najjačih malo power upamo i ja? Onda ćemo završiti za danas. Ajde, 85. Samo da potrošimo taj Stardust. Ajde, da vidimo. Ajde, ovaj. Sićer, ali, taj, ali samo one koji su nam u favorite. Može, power upaj ga, power upaj ga. Favorite je. Da, yes. Okay. Wow. Idemo po redu da vidimo da se može još kaj nadogradit. Daj da vidimo ovaj Tangela. Kaj je s njim? I Adam izjavio, nije ga isto moramo malo, malo ga... Čekaj malo. Power up. Ne, čekaj, to nije favorite Tangela. Pa nije jer ga nismo stavili. Ali je po combat poweru najjači. Stavimo ga odmah u favorite i power up.
plus 2. Ajmo dalje. Idemo po redu da vidimo. Adam izje... Može malo i tog. Može, ali nije. Ajde, dajmo koji power up. Idemo radije ove koji su nam malo jači. Na primjer, Adam izje, njega treba malo pomoći jer je on već duže vrijeme. Power up ga. Imamo još 12.000 stardasta. Tako da nećemo, da pazimo na što sad to trošimo. A njega još jednom, ajde njega još jednom. Ajde, on ima malo. 62. Dobro, ajde da vidimo kaj možemo, jel možemo kaj još nadograditi, evolvat, jer za evolv dobimo jako puno, jako puno ovih Charmander. Daj ga power upaj malo. Zašto da trošim? Aha, nemoj trošiti, nemoj trošiti, dobro, je, upravo. Daj da vidimo kaj možemo još evolvat, daj da vidimo kaj možemo evolvat. Mindorana imamo, ne možemo. Malo nam fali. Ekans, ne, Paras, ali ne Paras, imamo onaj drugi neki rakić, ajde dalje, Staryu, pogledaj Staryu, ne možemo, joj čekaj, sa Staryu nam fale još samo dva, daj maknemo jedan Staryu, ajde Staryu dam, makni zvijezdicu i stavi Staryu, samo dva nam fale, tri, pa imamo ih dovoljno, ajde, ali daj najslabijega, daj profesoru, ne? A zakaj si ga sad stavi pod favorit? Jer je... Najjači? Stavi onda po abecedi pa da vidimo koliko Staryu imamo. I gle, Magikarpa možemo isto nadograditi. I Krabija! Samo ih moramo sve dat profesoru. Ne možemo. Kak ne možemo? A to je 400 treba, dobro. Hajmo onda taj Staryu. Čekaj! Daj se skoncentriraj, išli smo, kaj smo radili? Staryu tražimo. Jajmo Staryu, ali sve je ispod, kaj nije? Dobro. Što radim? Staryu. Gdje je Staryu? Dolje, Noel, dolje. Dolje, evo. I sad ova tri prodamo, imamo i Wolf Staryu, ajde. Već ćemo mi primit koji drugi Staryu. Dobro. Ajmo. I imamo. Hoćemo imati za evolv. Ajmo evolvat. Ajmo da vidimo u što će se evolvati Staryu. Kakav zvuk i Milo je isto. Da vidimo. Staryu. To će biti nešto drugo. Ovo je ko zvijezda za... Ko zvijezda repatica. I taj opet nemamo. I dobili smo opet novi Pokemon. Dobro, ajde da vidimo sad još taj Krabby. Čekaj malo, pa šta je? Kaj je Pula sad, Istra smo ga dobili. Pa ne, njega sam uhvatio u Puli Istri, ali ono, evolvali smo ga sad, ne? I daj da vidimo sad još, nemoj vidlije, nego odi one rakiće. Kaj imamo od onih rakića, kaj nam je ostalo? Imamo Krabby. Krabija, daj da vidimo da li možemo kojega Krabija i Psidaka evolvati. Krabby. Paras, di su Krabby i Krabby, imamo dovoljno. Ja mislim da dovoljno, ne. Koliko nam fali? Dobro, to ćemo morati još malo napakirati. To nemamo dovoljno da bi... Jednoga maknem. Pa možeš ga dati profesoru, ali idemo pogledati još kaj imamo. Hvala. Da, ono što možemo i evolvati. Jel možemo što još i evolvati? Goldfish? Golden? Ne. Goldie? Ne možemo. I kaj, to je to? Ne ono? Čekaj, power up još bi mogli, ako traje... E, daj Butterfree-a power up-aj, daj Butterfree. E, da, Butterfree. Daj da vidimo kaj... Butterfree. Ajde, Butterfree, 200, tu je 261. Power up! Yeah, on se... Da vidimo dok kud smo došli. Koliko imamo još Stardust? Ajde, to si sad ostavimo još malo, jer moramo primiti još koji... Krabby. Nismo još sve, Aerodaktila nismo. Ajde daj da njega power upamo, ajde njega više puta i onda je to za danas. Gameri, danas smo puno... A zašto mi sad ne da za transfer? Pa kakav transfer power up ti treba? Pa ne, slučajno sam, nije dao, dobro je.
Kaj nije dao? To je, nije dao za transfera. Pa zato jer je favorit, ne da favorit je transferao. Zašto bi to transferao? Slučajno sam se malo zabunio. Wow, kako je ovo moćno. Ajde daj potroši sve to. Sve to na njega. Ovo mi izgleda jako moćno. 200... Čekaj, meni baš ne izgleda moćno. Kako ne izgleda moćno? 120 Hyper Beam ima napad. Daj ga power up, ajde. Yeah. Zadnji put. Zadnji put i daj da vidimo još malo kaj imamo. Od ostalog, Abru možda, koju Abru? Adama jesmo? Jesmo Adama. Adama? A kaj sa Bulbasaurom? A daj, on je preslab. Hajde daj da mi... A daj treba malo. Nam... Ali nemamo Bulbasaur candy. Taj Bulbasaur se prvi put pojavio i poslije toga ništa, ha? Pa da. Ma daj. E, a kaj sa Clefairyom? Da vidimo. Ne možemo. Ne možemo ništa nadograditi, možemo power upat samo. Idemo još malo niže. To je to. Što bi mogli? Ma to je to, dosta smo za danas napravili. Taj Magikarp, njega moramo nahvatati čim više. 400 nam treba candy-a da bi mogli evolvati Magikarpa, aha. A para se da nadograditi. I gle, ovaj smo isto uhvatili, kak se zove, Pinsir. Pinsir, da. Daj ga malo power up, ajde. Yes! Tili tili li. Dobro. I to je to, gameri. Da. Gameri! Za danas smo gotovi. Jesmo, malo smo pokoristili Lucky Egg. I volili smo koliko ono, 4 Pokemona, 5 Pokemona. Četiri. Staryu, Horsi, Ghastly. Kaj smo još power upali? Weedly, Kakuna. Ma ono, evo čovječe, više od 5 smo ih power upali. I ne power upali, evolvali, a power up smo dali i Snorlaxu, i Tanglu, i Tentaclu, i imamo super Pokemone sad već. I gameri, nemojmo zaboraviti. Lajkati, šerati, komentirati i ono najbitnije subscribe-ati. Bye.